Ivana, u novoj godini šta bi ti sebi poželjala? Emotivno, jesi single ili CD? Jesi single ili CD? Ili CD? Da. Šalim se. Pa poželjala bih, s obzirom da je bilo dosta turbulentno po pitanju zdravlja i svega i svačega u prethodnim, u prethodnoj godini i u prethodne dve, zdravlje, dobro zdravlje i malo više sreće na... Ljubavnom planu. Na svim planima. Na nekoliko planova. A to su... Pa neka bude ljubavni, neka bude, za posao mi ne treba više sreće, samo mi treba malo da se bolje organizujem i da, volala bi da malo više putujem, da se to malo bolje, da malo više sreće. Krenulo ti je sansujem. Evo ideš u Amsterdam. Tako je, da, tako da to malo. E, taj nakit je baš lep i moram pohvaliti styling večeras i sve, svi ste divno obučeni zaista. Znači, prstani su prelepe. E, hvala, da, to su... Gospodar prstova, Ivan. Hvala mnogo, hvala što si pometio. Da, to su moje drugarice iz Viš nakit i da pozdravimo njih i Suzanu Perić. Rade li muški nakit? Pa ja mislim da radi, ili mogu da radi.